Ćao, dragi moji. Ovo je blago za dušu, a ja sam blago iz duša. Dobrodošli. Dragi moji, znate moje mišljenje o fizičkom izgledu. Fizički izgled jeste važan, ali daleko od toga da je presudan za privlačnost i zabavljanje. Ja mnogo više pažnje posvećujem nekim drugim stvarima koje nemaju veze sa time da li sam imao sreće pa sam iz genetskog bazena izvukao možda simetričnije crte lica ili šira ramena uži struk. Ne opterećujem se ja oko toga, a mislim da ne bi trebalo ni vi. Zato danas hoću da odemo još malo dublje i hoću da podelim sa tobom neka životna razmišljenja ili zauzimanja određenih stavova životnih koje tebe mogu učiniti privlačnijim za kvalitetne ljude. Podvlačim kvalitetne ljude jer želimo kvalitet u svom životu. Kvantitet nije toliko važan kada je zabavljanje u pitanju. Počet ćemo od prvog stava, a to je pozitivni stav zahvalnosti. Zahvalnosti je drugi put do sreće. Zahvalnosti je drugo lice sreće. Ukoliko nisi zahvalan, ne vjerujem da ćeš moći dugo da budeš srećan. I šta je zahvalnost? Zahvalnost je tvoj izbor da svoju pažnju i fokus posvetiš i usmeriš na one stvari koje su dobre u tvom životu. Da, u svim našim životima postoje i one pozitivne i one negativne stvari. I one dobre i one loše stvari. Ali ukoliko ti budeš svoj fokus i svoju dragocenu pažnju usmeravao na samo ono što ne valja u tvom životu, nećeš biti mnogo privlačna osoba. Bićeš onaj koji je natmoren, onaj koji sedi tužan u uglu prostorije i koji proklinje sve oko sebe i dan kada se rodio. Ako umjesto toga zauzmeš onaj pozitivni stav u životu, a veruj mi, to je izbor, zauzmeš taj stav zahvalnosti, da se fokusiraš na ono što valja, na ono što je sjajno u tvom životu, a veruj mi da postoji toliko stvari koje jesu. Pa sama činjenica da si živ sada, da imaš pristup internetu i da gledaš ovaj moj klip je dovoljno da budeš zahvalan jer imaš mnogo više stvari nego ljudi pre 100 godina. Ili mnogo više stvari nego neko danas ko možda nema toliko sreće kao ti. Dakle, fokusiraj se na ono što valja, na ono što je pozitivno. To će sledstveno uzrokovati da budeš poletan, da budeš nasmijan, a osmeh je nešto najlepše kod bilo koje osobe. Pogotovo ako dolazi iz duše. Pogotovo ako dolazi iz iskrenog shvatanja da imaš mnogo razloga za zahvalnost. Namjerno sam napravio ovu pauzu da bih ti privukao pažnju. Jer vidiš, ta tvoja pažnja, kao što je usmjereno na nešto negativno, tako može da bude usmjereno na ono pozitivno. Dakle, to je taj prvi osnovni stav koji bih ja želeo da ti zauzmeš u svom životu. Drugi stav, odnosno drugo razmišljenje, ajde ga nazovemo besramno prihvatanje svoga tela. Telo jeste na neki način, što autori neki govore, naše nesvesno, naša podsvest. Telo jeste mnogo starije od našeg, pogotovo neokorteksa, tog najnovijeg, najmoćnijeg dijela mozga. I telo nas mnogo toga može naučiti. Ono zna neke stvari samo po sebi. I ukoliko ti prihvatiš svoje telo, ukoliko ti besramno prihvatiš to što jesi i zavoliš svoje telo, veruj mi, drugačije ćeš se kretati, drugačije ćeš zračiti, drugačije ćeš izražavati svoje prisustvo na ovoj planeti i samim tim ćeš biti privlačniji i suprotnom polu. Ovo važi možda mnogo više, pa važi i za žene i za muškarce, ali sad da kažemo za mlade dame koje su često predugo sramežljive i ne prihvataju svoje telo misleći da su nesavršene jer su kao pogrešne uzore uzele one devojke koje su na naslovnim stranicama. A to je laž. Svako od nas, bez obzira koliko se dobro photoshopira, ima mane, ima telesne nesavršenosti i mi se volimo i dopadamo jednim drugima, ne zbog toga što nemamo mane, nego upravo baš zbog njih. To je ono što zapravo tebe čini drugačijim od svih ostalih fotomodela ili manekenki. Baš to što si ti malo drugačije, baš to što ti imaš taj mladež, tu nesavršenost koju sam ja zavoleo. I ukoliko ti prihvatiš besramno svoje telo, ti ćeš se mnogo bolje osjećati u njemu. A ako se ti osjećaš bolje u svom telu,
Tvoje telo će tebi biti privlačenije, samim tim i meni. Bez obzira da li je ono savršeno ili ne. I sad opet ovdje podlačim, ovo nije poziv za sve nas da se opustimo i da se zapustimo. Ne. Mi treba da težimo to ka tome da budemo i zdraviji, i zgodniji i lepši, ali da nam to ne predstavi, da nam to ne postane opterećenje i pritisak. Dakle, besramno prihvati svoje telo. To je savjet broj 2. Savjet broj 3. Preuzmi odgovornost za svoj život. Budi neko koji će da bude moćno ranjiv. Jako zanimljiv koncept. Mnogi ljudi često na loš način nepravilno posmatraju ranjivost i smatraju da je ranjivost slabost. Ne. Ranjivost jeste izraz najveće unutrašnje moći, ali ne treba ti prema svakome da budeš ranjiv. Kada proceniš da ta osoba zaslužuje, otvorimo se. Samim tim ti imaš taj životni stav i to zračenje, hej, ja sam svjestan svojih snaga. Svjestan sam da sam dobar u tome, tome i tome. Ali sam isto tako svjestan da su ovo moje slabosti. Prihvate mi jedne, prihvate mi druge. Ovo pokušavam da pojačam, ovo pokušavam da ojačam. Ja sam jedno nesavršeno ljudsko biće koje se trudi da postane bolje. I prihvatam savršenu i apsolutnu odgovornost za sve svoje izbore, za svoj život. Ne tražimo tebe da ispraviš moje greške ili da ispraviš moj život. Ne, ja ću to sam uraditi. Ako hoćeš, pomozi mi, ako ne, hvala ti. E, taj stav. Možda je to čak i najprivlačniji stav koji ja mislim da može da postoji. Jer ti time nećeš biti davež, nećeš ići okolo i kukati drugima za pomoć. Ne, ti ćeš time prenositi jedno uzvišeno shvatanje, prihvatanje života. Malo te ne filozofsko. Što će tebe učiniti jako moćnim. Ili moćnom osobom, ajde kažemo tako. Da budemo, da idemo u tom pravcu. I to će tebe osloboditi svoje prošlosti. Jer pazi, pričali smo o tome, ali nije zgoreg ponoviti. Postoji krivica i postoji odgovornost. Krivica te zadržava u prošlosti. Odgovornost te usmerava ka budućnosti. I sad, bez obzira ko je upropastio tvoj život, bez obzira ko je kriv za to što si trenutno tu, ti si i dalje odgovoran da svoj život uzmeš u svoje ruke i da od njega napraviš nešto. Oprosti što sam malo skrenuo sa teme. Jednostavno, ovi videoklipovi su vrlo često nadahnuće. I vrlo često ja ne kažem ono što sam planirao, nego jednostavno izađe iz mene. Nadam se da ti pomoglo. Dakle, ovo su ta tri životna stava koje možeš da zauzmiš još danas. Koje možeš da počneš da vebraš još danas. Jer pazi, možeš ti da isključiš ovaj klip i da kažeš ovo, brate mene, svaka čast Dušanu, ovo je bilo baš nešto moćno. I da nastaviš da se ponašaš po starom. Onda ti nijedan klip neće pomoći. Možeš da završiš ovaj klip i da kažeš danas ću početi da vežbam ovaj stav. I cijela nedjelja, od ponedjeljka do nedjelje ću vežbati prvi stav. Sljedeća nedjelja drugi stav. Treća nedjelja treći stav. I vremenom kako budeš smenjivao ova tri stava, a vjeruj mi, to je samo tvoj izbor, tvoja odluka koja može danas da postane realnost, promijenit će ti život. I tako ja radim sa mojim klijentima. Eto, nema tu nikakve tajne. Svi moji principi su jednostavni i svi su proživljeni iskustveno. Pa znaš i sam šta sam nekada bio i kakav sam nekada bio. Da sam razmišljao isto, da sam ostao tim uskim okvirima svoje tadašnje realnosti, nikada ne bih postao ovo što sam danas postao. I ako ostanem danas u ovim okvirima koji su tu, nikada neću postati ono što mogu da postanem. Nema tu prestanka rada. Konstantno radiš na sebi. Kao što je Vlada Tejerotić govorio, život je reka, a ti plivaš uzvodno. I nema tu odmora. Ako staneš sa plivanjem, matica te nosi niz. Znači nema, ili si bolji, ili si gori. Nema stagnacije, nema statusa quo. Dakle, samo ideš napred. Plivaš, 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 plivaš. E tako hoću ti da plivaš kroz život, kroz ovaj svijet zabavljenja i kroz ove životne stavove. Nadam se da će ti oni pomoći da shvatiš pre svega ko si i da prihvatiš svoju suštinu. Jer veruj mi, ta tvoja suština, ta tvoja energija će mnogo jača biti i mnogo će više zračiti i privlačiti prave ljude nego samo tvoja ljuštura. Ovo je ljuštura, ovo. To je ljuštura.
Ok, ja sam tu ljušturu možda malo unapredio i ti trebaš. Ali ne smeš da zavisiš od te ljušture. Jer šta sad ja ako se budem oslonio na svoje mišiće? Da? Šta će biti kad oni nestanu? Šta će biti ako se, ne daj Bože, povredim, padnem na koru od banane, povredim se i odoše mišići, što mi se desilo kad sam polomio ovo rame. I da su ti mišići bili jedini moj osnov za osjećanje samopouzdanja, bio bi u kanalu. I mnogi ljudi jesu u kanalu. Znači, ti nisi svoj mišić, ti nisi svoja lepota, svoje grudi, svoja guza. Ti si nešto mnogo više. Ti si ta energija unutra, taj stav koji biraš, izabereš svakoga dana, svakoga jutra. E, tako hoću da razmišljaš. I ako tako budeš razmišljao, nema veze da si ćelav. Ti znaš, kome pričam, skoro mi je momak poslao poruku kako da mu pomognem da ima 19 godina, počeo da ćelavi. Lepi moj, nije bitno ono šta ti je na glavi, nego ono šta ti je u glavi. Ako budeš imao u glavi, to šta je na glavi je nebitno. Moj otac je oćelavio isto u tvojim godinama. Kad to nije bilo popularno, pazi, to su ti bile 70. 80. godine, tako 70. godine, kad su u modi bili hipici, znači svi sa dugim kosama, bradama, brate, a on ćelav. Prvo je nosio kapu, priznajem, kompleksi su čudo. I ti imaš komplekse. Prvo je nosio kapu, onda je skinuo kapu i ponosno pokazao svoju ćelu. I naučio da se s tim nosi. Jer nije bitno ono šta ti je na glavi, nego ono šta ti je u glavi. Nije bitno ono šta ti je na telu, nego šta ti je u duši. E, tako razmišljaj. I ti što ćelaviš i ti što misliš da bi šminke ne smeš napolje. Dakle, šta sam teo ti kažem? Da, za tebe što ćelaviš. Pa danas ti je to moda, čoveče. Michael Jordan i ostali sportisti su to, Ronaldo, onaj Zuba, kako se zove Ronaldo, zaboravio sam. Pravi Ronaldo, ne onaj Cristiano. Oni su to popularisali. Znači sad stvarno, neko se sad namjerno šiša na ćelo, a ti patiš, imaš 19 godina, mili moji, ti patiš od toga što si ćela. Pa šta ako si ćela? Pusti se i živi. E. I zauzmi neki od ova tri stava i ukoliko ti se dopao ovaj klip, pusti mi poruku, napiši u komentaru, zaprati me, lajkuj me, pa idemo zajedno da širimo svest i poboljšamo ovaj svet. Hvala ti na pažnji, vidimo se.